Koliko vam je vremena trebalo da naučite to? Kažete, jedna saksija nije dobro ispala, druga malo bolje, treća je već bila kako treba. Baš tako. Koliko vremena, otprilike? Pa koliko vremena? Pa ne znam, ja sam, na primjer, salon plete i ja ga gledam danas. Ništa mu ne mogu pomognem. Na sutra dan ponovo sam gledala, već treći dan. Ma reko, čekaj da krenem. Znači, radi se o nekoliko dana? Da, baš tega. Koga, ali sam... to koga zanima, inače koga ne zanima... Možda gleda, evo, ćerka moja starija. Ima da me gleda, znači, samo da me gledi, nekada mi se smeje. Ali to ju ne interesuje. Znači, ne je zainteresovana, sve što čovek interesuje možda nauči. Jeste. I na kraju moram vas da pitam. Izvolite. Ako bi sada na osnovu ovog priloga neko želeo da nauči ovaj zanat, imate li vremena da obučite nekoga i da dođe ovde da mu pokažete kako da plete? Imam, nema problema. Samo da se najavi, tu smo. I da vam pomogne i da nauči. Da. A kasnije možda i time da se bavi. Tako je, ako ga zanima.